Ovih dana non-stop čujemo rečenicu kako je moguće da su ubili svoje dva mala sina, pa nakon toga skočili sa zgrade. Da li su to uradili zato što su pripadali satanističkoj sekti? Postavlja se danima ovo pitanje. Mnogi pokušavaju da nađu odgovor. Slađan Mijaljević, stručnjak za sekte, je gost jutra na Prvoj. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Evo, godinama mi gostujete u vezi sa ovom temom. Dešavaju se ovakvi slučajevi i onda ih analiziramo. Vi kažete da su ti ljudi tu, svuda oko nas, ti ljudi koji iniciraju neke koji su usamljeni, nesrećni ili možda imaju novac da se priključe nekoj sekti i onda se desi to ispiranje mozga, kako mi volimo da kažemo, a to bukvalno izgleda tako. Kako dođe čovek u taj stadijum? Pa znači, ovo da ih ima oko nas, to već govore statistike. Ako pogledate razne ove naše statistike koje traju po 10 godina, jel te, popise statističke, vidite kako se drastično uvećava broj određenih nekih religija koji, recimo, do pre 10, 15 ili 20 godina nisu postojali čak ni negde u nekim tekstovima, a kamoli da će imati pripadnike, odnosno vernike u našem narodu ovde kod nas. Dakle, ima ih, prisutni su, žive, rade, normalni su ljudi s polja, imaju svoje poslove i tako dalje. Tako da sa to, da kažemo, ta manifestacija spoljna, teško ih možete prepoznati. E onda kada krene određena priča, oni vam bukvalno prave psihoprofil. Šta volite da popijete, šta volite da obučete, koja kola volite, koje frizure volite, kakve boje volite i tome slično. I opet, na kontu toga vam prave određeni psihoprofil i odlučuju da li ste vi osoba za njih ili vi niste osoba za njih. Ako pokazujete neku malo ozbiljniju skepsu, onda vas otpisuju jer ne žele sebi da prave problem, što bi gubili vreme sa nekom skeptičnom osobom koju je teško naterati ili ubediti da poveruju nešto. Ali oni koji su lakomisleni, koji žele da probaju nešto novo, koji žele da reše neke svoje probleme, naročito zdravstvene, ekonomske, između ostalog, bilo koja nesreća koja ih prati, pa žele to da reše, onda prihvataju tako neki dobronameran, da kažem po znacima navoda, dobronameran savjet, upecaju se na tu drugu priču, na treću priču i na takav način počinje vrbovanje. Dakle, prvo čoveku kreiraju želju, a onda tu želju pokušavaju da mu i ostvare. I, znači, imaju rešenje za sve moguće probleme. Ali, izvinite, ovaj događaj je kao iz najmorbidnijih filmova. Evo, kaže danas u novinama da je pronađene su ti neki dnevnici ovog oca koji je svoje misli i razgovore sa Satanom zapisivao pre nego što je otrovao decu i to nekim biljkama, pa su u najvećim mukama ta deca umrla, a potom su njih dvoje poneli nešto da bi razbili prozor, da bi mogli da uđu u tu zgradu i skočili i rekli da je izvršen zadatak i to su valjda pre toga upisali. Da, pa vidite, s ovo informacije što je došlo iz medija i nešto malo iz istrage, mada iz istrage vrlo malo je stiglo, ali više iz medija, iz komšiluka, od prijatelja, od poznanika i tome slično, daje nam određenu sliku. I sad mi tumačimo samo deo te slike. Šta će istraga do kraja pokazati, to vidjet ćemo o tom potom. Ali sa ovoliko godina iskustva meni liči da su oni zaista bili ne nekoliko meseci, nego nekoliko godina u sekti, toj, satanističkoj ili nekoj sličnoj, da su tamo proveli bar 5 godina, da su bukvalno određeni da se venčaju i da imaju decu. I da žive tim životom koji su živjeli. Ja mislim, možda i grešim, ajde neka bude da grešim, da su ta deca bila predodređena za nešto ozbiljnije. I da je ova smrt i dece i njih u stvari bila beg od tog nečeg strašnog. To da su oni izvršili neki zadatak, to se dešavalo u Srbiji. Imamo 15 slučajeva ljudi, naročito mladića, koji su dobijali zadatak od satanističkih sekti da ubiju nekog svog bližnjeg. Pošto su ovde na Balkanu rodbinske veze vrlo, vrlo jake, obično se završava tako da ta žrtva ne može da ubije tog nekog svog bližnjeg, pa onda diže ruku na sebe i izvrši samoubistvo. Naravno, policija nikada nije radila proširenu istragu, a to je ko je tu osobu naveo na samoubistvo. Naročito ako postoji oprošteno pismo, dnevnik ili tome slično. Znači, konstatuje se samoubistvo, završeno, idemo dalje. Ali taj koji je tu jednu osobu naveo na samoubistvo, on će navesti drugu, treću, petu, desetu.
Uključit ćemo kratko i Luku Vukovića, mladića koji je bio u satanističkoj sekti. Luka, ti si meni bio gost prošle godine, neposredno posle izlaska iz te sekte. Rekao si da je to bilo strašno, naročito i taj proces izlaska. Kada si video ovaj događaj, kada si video rečenice koje postoje u ovom dnevniku, da li te nešto podsjetilo na period kroz koji si ti prolazio? Najviše me je podsjetilo okultistički simboli. Predstavljene okultističkih simbola, kažu su egipćanski, kažu satanistički, to je uvijek bilo tu. To se uvijek dešavalo da se nacrta, da se ureže nekomu kožu, da ljudi sami sebi to uređuju kožu, znači to su strašne stvari. Da li te neko navodio da nešto uradiš sebi ili svojim bližnjima? I koliko dugo je trajalo to, tvoj boravak u sekti, tako da kažem? Hvala Bogu, nikome nije terao da uradim ništa bližnjima. Bilo je tentacija da se uradi nešto na životinjama, ali ja sam to odbio. I bio sam jedno, dve ili tri sad godine, ne mogu da se setim, moje vreme tu je bilo veoma ograničeno, dve, tri godine. Što možda zvuči kao mnogo, ali u velikoj slici to je baš malo. Ti si meni prošle godine i pričao da si bio u tom periodu usamljen, nesvaćen, kao što se često dešava u tom tinejdžerskom dobu, i da su na taj način predstavili svoje delovanje, da bi bili vi, jel tako, negde zajedno, da se družite, da su oni jedini koji te razumeju i tako dalje. Kad si ti sve shvatio da to ide nekim drugim tokom, kome si se obratio? Obratio sam se ocu Stefanu iz Katuna, prvobitno roditeljima, naravno, ali oni su me naveli na oca Stefana iz Katuna kroz gospodina Pastulovića, Dimitrija Pastulovića. Kod oca Stefana sam ja prošao kroz molitve koje su mi pomogle, kako da kažem, da moje misli budu skrenute sa tih stvari. Ja ću da te zamolim, Luka, da se čujemo posle emisije, da se dogovorimo za gostovanje za sledeću nedelju, da ti čitavo svoje iskustvo prepričaš prvenstveno tvojim vršnjacima koji se možda osjećaju isto kao što si ti u tom periodu, da negde pošaljemo apel i da stavimo alarm veliki crveni za svu decu koju vrbuju sekte. Eto, hvala ti najlepše na ovom uključenju. Ništa, hvala vama i dogovor. Dogovor, čućemo se kasnije. Evo, čuli ste, nije traženo da naudi sebi ili bližnjima, ali životinjama. Da naudi sebi, to je četvrti, peti stepen inicijacije. Prvo se naudi pilićima, mačićima, kokoškama, psima, mačkama, pa se onda prelazi na ljude. Znači, mora da se ide postepeno i oni imaju gradaciju inicijacije. Ne može neko sa ulice da dođe, uđe u organizaciju i kažu mu, ajde, ljubi sestru ili babu ili mamu. Dakle, mora da prođe prvo određene obrede, da se navikava na krv, da se navikava na smrt, naravno kroz određene molitve, kroz određene rituale, i posle nekog vremena, godinu, dve, tri, zavisi koliko se ko zagraje, koliko ko pokaže želje, snage, da može to da podnesi, da može to da radi. Znači, imate onda ono razno orgijanje na groblju, pijenja, spavanje u grobovima, na grobovima čupanja krstiju, to je još pre ovih žrtvovanja. Ali oni prekinu svaki kontakt sa porodicom, vidimo i ovde isti slučaj. Sekte su definisane da su totalitarne i destruktivne, znači bukvalno svaka sekta prekida kontakt sa socijalnom grupom, odnosno sa komšilukom, sa prijateljima, rođacima, komšijama, kolegama na poslu, sa bilo kim. Znači ta žrtva, odnosno adept, mora da ostane usamljen kao čovek na pustom ostrvu. I samo ono što čuje od onoga koji je određen iz grupe da ga vodi, to može da čuje i to može da radi. Nema više slobodne volje, nema razmišljanja, osim onoga koje je nametnuto. Teme o kojima se razmišlja, o kojima se razgovara su nametnute teme. Znači, nema više slobodne volje, nema gledanja televizije, čitanja štampe, odlazak negde na neki hobi, na neki sport i tome slično, ne znam, nekih utakmica i tako dalje. Ne, radi se samo ono što vođa grupe ili taj koga vodi zahteva ili daje teme za rad i razmišljanje. Ali je dozvoljeno čak i poželjno rađanje dece koji imaju posle neku funkciju i koriste se određenu svrhu, kao što ste i rekli. Znači, pazite, pojam i dijapazon sekti je ogroman i veoma širok. Znači, postoje sekte koje hoće da imaju široku populaciju.
Znači, oni se venčaju, daju, rađaju decu, imaju svoje porodice i pokušavaju da prikažu da su porodično srećni ljudi u toj organizaciji, u tom verskom učenju. A postoje organizacije gde, kao recimo u ovom slučaju ovaj satanizam, gde se ljudi bukvalno biraju da bi bili upotrebljeni da idu dalje. Jer šta mlad čovek može da dobije u sekti? On može samo da bude uspešna žrtva. Manje ili više, ali samo žrtva. Uspešna. I ništa drugo. Ja. Stariji ljudi imaju neke koristi, imaju neko, kako su više na hijerarhijskoj lestvici, onda imaju neku korist. Mlađi mogu samo da budu žrtve. Da li imaju 15, da li imaju 20, da li imaju 25, da. Oni su samo žrtve. Da, oni su imali, koliko sam videla, 23, 25 tako godina, bračni par, a deca 3 i 1. Znači, jest. Tu ne može da bude ništa drugo, osim samo da budu žrtvovani. Da. Mnogo hvala ovim temama. Treba još češće da razgovaramo, jer očigledno je izuzetno opasno i to vidimo i po ovom događaju, ali evo čuli smo i Lukino iskustvo i čućemo ga i uživo u programu. Hvala vam najlepše. Hvala vama na pozivu.